Zvuk ide. To je klapa. Pusti čoveka da uđe u WC. Ćao drugari, nalazimo se u baru Vukosova i nalazimo se u njegovom toaletu. Ovde smo zato što smo došli da podržimo novo nastali bend i njihov album Prvenac uprkos svemu. Ono što je meni jako zanimljivo i srcu blisko vezano za ovakvu vrstu kreative je da muzika nije nešto što je isplativo kod nas, a ljudi se i dalje hvataju za to kao neku vrstu terapije, komunikacije sa svetom i komunikacije same sa sobom. Takođe, ono što mi je mnogo zanimljivo što ćemo sa njima pričati kasnije kako su se različite generacije i različite interesovanja i profesije spojile na jedno mesto i koja je ultimativna ideja i cilj svega toga. Tako da, ajde vidimo što imaju da kažu oni. Sloboda ili ništa? Ok, kamera je otišla. Zvuk? Zvuk? Ide? Da. Bravo. I akcija. Ćao. Nalazimo se u baru Vukosova na promociji novog benda Avala 3 i njihovog albuma Prvenca uprkos svemu. Ono što je zanimljivo je da ovo nije prvi pokušaj ovih ljudi da se bave kreativom, da se bave umetnošću, da se bave muzikom. Ne znam koja je to sila koja tera ljude da se bave nečim što u ovom svetu materijalnom ne donosi nikakvu nadoknadu. Valjda je to nešto što ide dublje, nešto što ide iz nas samih, iz duše. Svakako, uprkos svemu, ovi momci su se ohrabrili da snime nešto novo, nešto drugačije i mislim da se svirka upravo sprema. Hajde da čujemo kako to zvuči. Ok, na Spotify kaže put koji ide dalje od horizonta dok se sa komunikatora čuje Aval 3 javi se. Pa ajmo od toga, zašto Aval 3? Zašto ne? Ok, fair enough. Prevashodno smo se nekako našli, imamo potrebu da stvaramo. Ta potreba je stalna i onda te stalno tera da staviš jedan cilj ili horizont cilj. A horizont se stalno pomere, znači nema kraja, znači ideš do kraja. Sada si pomenuo tu potrebu za stvaranjem. Znači, samo to stvaranje je razlog za sebe. Taj izazov, toliko ljudi želi da stvara. To što vi radite, puno je ljudi koji ima neku ideju. A odakle vama hrabrost i istrajnost da to opet radite? Kako vi osjećate to raditi u novim projektima, kako vi osjećate to raditi po prvi put? Možda nekad misliš da odustaneš, ali to je jednostavno ta potreba u tebi da ti to iskažeš. Ona te stalno da ustaješ i da ideš dalje, Bane i ja se znamo od rane, imali smo mnogo projekata koji su se nekako ugasili. Tako se desi, to nešto se ugasi, ali ne i naša potreba da stvaramo. Tako smo malo promešali u tome, našli i nekog mlađeg, novog, talentovanog, koji, mislim, zapravo se jako dobro uklapa sa nama, jer to nije generacijski, ta neka potreba prevazilazi to sve. Da, cool, taj kreativni proces koji sam teče. Kako je tebi iskustvo biti nov u tome? Jesi prvi put na Bini? Pa nije prvi put, ali jeste prvi put na ovaj način, jeste prvi put sa nekim svojim autorskim projektom. Kako se to desilo? Desilo se spontano, desilo se slučajno, desilo se tako da jedan dan dobijam mail sa par nekih demo snimaka koji su toliko drugi svet od onoga što ja slušam, muzika kojom bi se ja bavio ili bilo što slično, ali ja to slušam i u fazonu sam, zašto da ne?
Mislim, kao ne znam ništa o ljudima, nikad se nismo pre upoznali, imamo neke zajedničke prijatelje i to je bilo to. Ja sam dobio te pesme i bio sam za ajde probamo. I meni je to u stvari najzanimljivije jer stvarno bavio sam se dosta različitim stvarima i meni je zapravo taj ceo moment prvog puta jako zanimljiv. Znači to kada nešto radiš prvi put. Sloba je mene prvi put video na nekom mom performansu i sada to je isto neka stvar kao kad sam prvi put radio performans u životu, to je bilo, mi nismo znali da mi pravimo performans. Mi smo radili nešto, sklapali neke stvari, kockice, različite medijume. I to je onda, kad se desi, taj osjećaj je prosto neverovatan. Nadam se da ovo neće ostati na prvom putu, nego može da se negde razvija i onda ceo taj proces stvaranja albuma potpuno neverovatan. Mislim, imaš neki kostur, nešto što je neko započeo, što je dosta, mislim, i razvijeno i onda sad ti tu ubacuješ sebe, u tom trenutku se dešava svašta u državi, u društvu, u svetu i sad ti zapravo, ja se sećam da mi svaki put kad smo snimali u studiju, to je bio neki danas se dešava ovo, znaš, i sad mi radimo neku pesmu i ta pesma bukvalno priča o tome što se dešava i sad kao možda ti je žao što nisi tamo negde i što nisi, ne znam, nije tad bilo na ulici, kao nisi deo toga, ali zapravo jesi, jer negde u tom svom nekom malom prostoru radiš nešto što ima veze sa svime time. Šta ljudi treba da čuju u vašoj muzici? Znači, koji su to zvuci, koji su inspiracija i koje su poruke koje šaljete svima? Pa, Boban i ja smo malo stariji od Aleksa, ako niste primetili. I nas je inspirisala muzika koju smo i mi slušali kad smo bili mladi. S tim što mi ne volimo baš da se ograničavamo žanrovima. Volimo da stavljamo u našu muziku sve što nam se dopadne iz bilo kog žanra. Bukvalno nema pravila. Eklektik. Da, to je moja misao. Ali funkcioniše super. Catchy su stvari. Da, ima tako, kad klikne, da. Svo naše iskustvo nas čini. Sad kako da se ograničiš na neki žanr. Potvrđujem, kao stvarno je eklektično, ima svačega. Ali čekaj, kako to sad odjednom iz prve, kad sam ja vidio se album zove Uprkos svemu? Znači, bilo je tu neki prepreka. Koje su to praktične prepreke novog projekta? Pa, uprkos svemu nije samo vezano za ovaj projekat, nego generalno za ono što je Boban pričao, da mi, Boban i ja, recimo konkretno dugo godina radimo muziku zajedno i neki su projekti bili bolje prolazili, neki lošije i uprkos svemu tome mi nismo odustajali i došli smo do ja mislim, dobre kombinacije sa Aleksom i uradili ovaj album. Tako da ovaj album kulminacija tog dugogodišnjeg istrajanja. A imate neku poruku za one koji oklevaju, koji imaju nekih afiniteta ka umetnosti, ali nešto fali? Baš Bana što kaže, znači, uprkos svemu ne sme da se stane. Važno je i oni koji su pre nas bili, ili čak i neko kad uspe, ono što kaže na ramenima divova je on uspeo. Znači, neko je utro put da bi kao sad neko uspeo. Nego važno je ovo za tvoje pitanje, znači šta je to što im fali? Pa fali da nastave, da ne padne. Nemoj da padaš. Ili da počnu. Mislim, taj početak je bitan. Mislim da ljudi kao mnogo razmišljaju o tome šta će nešto da bude, ili kako će to da bude, ili na koji način će to da bude i da li će to biti i stvarno kad kreneš da razmišljaš na taj način, mislim, zato je prvi put super, zato što kad nešto radiš više puta onda znaš šta može sve da se desi i onda nekako ti je teže. A ovako kada radiš stvar po jednom, onda ti je nekako kao idem. Tako da, savjet je samo ga uradi. Ovo je zanimljiva tema za razgovor meni. Naročito ti početci, naročito ta motivacija, kreacija nas zove, kreacija nas tera, a sad hoće li biti nekog rezultata, to je bonus, ali ja radim ovo jer gorim od želje da to radim. To mi je super tema, ali ajmo malo dalje. Šta još kaže Spotify vama, ima svašta nešto, puno nekih bendova, puno iskustva, puno različitih kapaciteta i ovaj trojac od 3 čoveka ima kapaciteta 8 različitih disciplina, ali ajde da ga svedemo na audio i vizualno. Kako taj spoj funkcioniše za vas? Da imate stvarno u timu kompetence, ili ima tu podela rada ili je sve kolaboracija? Pa ima podela rada.
Recimo što se videa tiče, to radi Alex. On je majstor za to i mi smo mu tu skroz prepustili sve, jer smo videli da to stvarno dobro radi. A što se tiče zvuka, to radimo Boban i ja, uglavnom. Tako da i to i dobro, mi se dopunjujemo. U 99% slučajeva, kao i sa njim, kada je došao, kao aj ti šta ti kao, to je ispalo mnogo bolje nego što sam ja to zamislio, ili kao šta sam ja. Ili on utku sebe, on je vidio neku svoju viziju kako to treba da bude, da zvuči, dao je deo sebe i podigu sve sinergijom na više. Mislim da je išlo na obe strane. Mislim da je bilo nekada je bilo šta ti misliš, pa je to bolje, nekada je bolje ono što ja mislim, onda Bane kaže nijedno drugo nije dobro, ovo treće. Briši ovo I to je nekako ali da, samim tim što je takva situacija da moramo sve mi da radimo, ja mislim da ga to isto čini vrlo originalno, mislim iskrenim. Ne može, mislim nekako je iskreno. Da, baš je. Nema Jeste i to ne slažem, ali to ne mogu svi, mislim, eto, nama se to desi, kao to sad kao mi, i to je jedna komponentna, ta vizualna, jer je on isto talentovan umetnik u tom delu i daje nam taj sad, mislim, pošto mi sad mogu da otkrijem da imamo i sledeći spot već spreman koji vizualno se nadovezuje na ovaj, tako da to već sad jedan vizualno zaokružen i sad ko ti imaš neki kao već širi, imaš muziku i taj neki vizualni identitet i to je to. E sad, neko ne može to, mislim. I ne treba. Neko ne može i neko i ne treba. Svaka čast na projektu, vidimo se na sledećoj svirci. Hvala puno, vidimo se. Hvala Trihavis.